Ćao svima, kako ste? Kako se provodite za praznike? Nadam se da se dobro hranite i da imate super dobru klopu. A ja sam rešila da vam pokažem kako da napravite jednu brzu i super ukusnu slanu tortu od makarona. Ako vas zanima kako da je napravite, nastavite da gledate. Za spremanje slane torte od makarona nam je potrebno 350 g debljih makarona, kesica parmezana, to je oko 40 g, 50 ml ulja za prženje, kašičica origana, kašičica soli, jedan crni luk, jedan beli luk, 100 g kačkavalja, 250 ml soka od paradajza i 500 g mesa. Za kuvanje makarona nam je potrebna jedna ovako dublja šerpa koju sam napunila vodom, posolila sam tu vodu i stavila sam malo ulja i sada ću staviti još pored da probri. A za fil nam je potrebna jedna ovako veća šerpa u kojoj ću da sipam ulje i stavit ću tu ulje da se zagreje dok ja luk iscrkavam. Crni luk sam izackala, njega ću da stavim u onu šerpu koja se ulje greje da se dizde jedno 2-3 minuta, zatim dodajem beli luk, meso, začin, so i sok od paradajza i onda to sve zajedno da mixiram. Vidim se i dalje krpka na srednjoj temperaturi, a voda za makarone nije provila. I ja ću njih ubaciti na jedno 5 minuta, znači ne treba da budu skroz kuvane, nego onako polutvrde. Makarone su se blago skuvale. Ja sam ih procedila, ohladile su se i sada ću da dodam mrvicu maslinovog ulja. I ovaj parmezan koji sam pripremila i sve ću to lijepo izmiješati. Vidjeli ste kako sam ih složila, dakle uspravno. To traje nekih 5 minuta, ništa duže. Ovo je kalup od 24 cm i popunjen je, dobro sam procenila. Sada ću ovaj fil samo da prelijem preko. Potrudit ću se da što više fila uđe u makarone. I ovo ide da se peče nekih 20 minuta, onda vadim. Posipam kačkavalj, vraćam još par minuta i moja torta će da bude gotova. Na red je došao kačkavalj i vraćam ju u rednu na 5 do 10 minuta. Moja slana torta i gotova, divno miriše. Ja sam samo nožem prešla i skinula sam kalup, to ne moram da vam pokazujem, ali ću da vam pokažem kako je kada se iseče. Naravno, potrebno je da se malo prohladi. Vidite kako ona divno izgleda. Nadam se da će vam se dopasti, da ćete probati. Pošaljite mi vaše komentare, da li vam se svidjela. I ako jeste, podelite sa prijateljima, pretplatite se na moj kanal ako već niste, a mi se vidimo uskoro. Ćao!